Išao je tako Hlapić po cesti i razmišlja kao da ide u treći razred pučke škole. Odjednom opazi pred sobom jednu lijepu djevojčicu. Dobro jutro. Dobro jutro. Gle, papi. Ja sam Hlapić, a ko si ti? Ja sam Gita. Bila sam bolesna i gospodar me ostavio u selu i rekao kad ozvijem dođem za njima. On je otišao u cirkus, sa cirkusom preko dva sela i jednog grada u treće selo i sada putujem za njima. I ja putujem, hajmo zajedno. Hajdemo, ali ja sam jako žalosna. Jutros mi je na cesti neko ukrao kutiju u kojoj su bile moje zlatne naučnice. A meni neko ukrao čizme, no ne brini, naći ćemo ga. Hajdemo, ali ja sam jako gladna. Naći ćemo u selo već posla, a kakav ti posao umješao? Ja znam raditi svašta. Znam jahati, stajati na konju, loptati se 12 jabuka od jednog, gutati čaše. Ma znam sve što radi u cirkusu. Ako se budeš loptala sa jabukama i grizla čaše, teško će te neki čovjek u službu primiti.